Ništa tako ne lomi gordost ljudsku kao naviknuta poslušnost prema starijima. U staroj Sparti poslušnost se smatrala velikom vrlinom. Priča se kako je jedan vojnik spartanski u boju jureći s obnaženim mačem sustigao neprijatelja i taman kada je zamahnuo da ga poseče, truba zatrubi za prestanak boja, a on spusti mač u korice. Kad ga je neko ko je video upitao zašto ne poseče neprijatelja, on odgovori: bolje poslušati vojvodu nego poseći neprijatelja. Poslušnost hrišćanska razlikuje se od ove spartanske poslušnosti po tome što je ona dragovoljna i što ima za cilj spasenje duše, to jest nije radi očuvanja carstva zemaljskog, nego radi zadobijanja carstva nebeskog. Sveti Jovan Kolov počeo je svoj podvig kod nekoga starca Tivejskog. Starac, da bi naučio učenika poslušnosti, posadi suho drvo u zemlju i naredi učeniku da svaki dan zaleva. 3 godine bezropotno je Jovan zalivao suho drvo, dok ovo najzad nije ozelenelo i plod donelo. To je plod bezropotne poslušnosti. Sam raspeti Gospod bi poslušan do smrti.